É, ué, daí, daí, ué, ué. Ne, ne, još čekaj, čekaj, čekaj. Sad će, sad će on, sad, samo što nije. Ide gore, ide gore. Evo ga, sad ga, puštaj lagano, puštaj ga. Čekaj, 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 drži ga još malo. Drži ga, drži, ne, drži ga, drži ga. Ude on došao? Evo ga, konačno. Gledaj tamo, ti ću preroj. Ništa ne vrduje. Vidiš kako on ide.